Niko o miru da govori neće. Da sačuvamo našu zemlju. Da sačuvamo i Gogijevu i Marijaninu decu. Da sačuvamo malog Iliju. Da sačuvamo svako naše dete. Ma gde da živi. Ali da im damo zemlju na tacni i da im damo opravdanje za sve zločine koje su počinili, to nećemo nikada. Za razliku od Milorada, ja mislim da je naša obaveza da pokušamo da oprostimo. A baš kao što piše ovde iza mene, zaboraviti možemo samo ako nas ne bude. I nema opravdanja za to. Nisu oni tada sprečavali humanitarnu katastrofu. Iz dva razloga su oni poveli agresiju. Jedan je bio taj da pokažu mi smo najjači i mi možemo sve. I samo mi postojimo. Samo naša dominacija u svetu. A drugi je bio da nam otmu Kosovo i Metohiju. I nemojte da izmišljaju sve druge priče i sve druge razloge. Danas na Kosovu i Metohiji je više Albanaca nego što ih je bilo tada. Samo je Srba trostruko manje nego što ih je bilo tada. I baš ih briga što Srba nema. I baš ih briga što Srba nema onih 40.000 u Prištini. I baš ih briga što je opustela, što u Peći više nema Srba. Ima ih nešto u Goraždevcu. Baš ih briga što ih gotovo nema ni u Prizrenu, ni u Uroševcu, ni u Gnjilanu, ni u mnogim drugim mestima. Ne tiče ih se. Samo je važno da dobiju opravdanje za sve ono što su učinili protiv našeg naroda. I nemojte da imate bilo kakvih iluzija. Ovo im govorim svaki dan, kao što vidite, ovo govorim, da svi oni mogu da čuju i da vide. I to rade svaki dan. Ako im kažete, da, da, pogledamo u budućnost, ali hajde malo poštovanja za ovu zemlju. A poštovanje za našu zemlju bit će tobož. Samo onda, kada se u potpunosti predamo, kada zaboravimo i ko smo i šta smo, i kada priznamo da smo krivi što su nas ubijali, kada kažemo da je Radovan Medić kriv što je kao zastavnik išao na svoj posao, kada kažemo Milica Rakić, pa kolateralna je šteta, pa mala Bojana iz Kuršumlije, kolateralna šteta, mala Sanja iz Varvarina, kolateralna šteta, e nisu oni kolateralna šteta. Kolateralna šteta čovečanstva ste vi, zlikovci koji ste ubili tu decu i koji ste ubijali te ljude, ni krive ni dužne. Vi ste kolateralna šteta.